Veliki pozdrav svima. Evo, Sarpija još nije gotova godina. Novi telefon na testu. Xiaomi 11T. Ovo je konkretno model. Dolazi sa 8 GB RAM-a i 256 GB ROM-a. Moonlight White. Ajde, vidimo kako izgleda. YouTuberi završavaju godinu, ja sam rešio da još radim. Evo ga još jedan telefon, Motorola G60. I ona se sprema za test. Lutka od Motorola. Kada bi to bilo sve. OnePlus Nord CE. U narednom periodu igraćemo se i sa ovim macanom. Kod Sarpija nikad osobno. Ako se već niste preplatili, preplatite se, bacite neki like. Nemoj da se škrti. Napišite neki komentari, vidimo se u nekom sledećih videa. Pozdrav svima i svakom dobro želim.